Slikao? Jesam, slikao sam. Da vidim. A ti snimaš? Kako sam... Ovo je bilo 2,5. Dobro večer, dobar dan. Ja sam se javio ovdje dobro večer kad smo došli. Sviramo na svadbi u klubu Trema. Svima u Tremu. Može, vrati našo. Break dance. A vidi ovo, vidi ovo. Znaš, ja ono iz okra, kao ti me presmučiš nogu, ajde. Ajde. Koliko mi je žao što ne mogu da učestvujem. Ajde. Ajde sad ti. Bravo. Ajde sad Pavle i ja. Čekaj. Dobro, deci. Evo, Zoki je novi bend. Da. Mi smo došli na svadbu. Ovdje.